Momčilo, odlučili ste da na dan svog rođendana najavite veliki beogradski koncert i pretpostavljam da vam je to jedna od velikih želja. A kažite mi, da li postoji nešto što ste poželjeli u životu sebi, a da još uvek niste uspeli da ispunite? Pa ja nemam neke pretjerane želje, tako da manje više sam, mislim, se sve želje ostvarila. Evo, u susret ovom koncertu, već decenijama ste na sceni, imate hitove koji se i danas slušaju kao prvog dana. A kažite mi, ko vam predstavlja najveću podršku kroz sve te godine karijere? Šta vam to daje motivaciju da i dalje? Pa ja se dugo stvarno bavim ovim poslom, evo 40 godina sa bajagom i instruktorima, a pre toga sam svirao 6 godina u Ribi Čolini, tako da je to prilično velika karijera, a uvijek je bitno da imaš dobar bend, ja imam stvarno dobar bend sad i odsvirali smo već u ovoj postavi pa možda stotine koncerata, tako da ja volim to da radim, tako da kad imam dobru ekipu, onda dobro. A kažite mi, koga očekujete u prvim redovima koncerta? Pa nadam se da će da dođe neko ko je bio pre 40 godina na koncertu. Inače, to će biti koncert na kome sviramo samo ovu pozitivnu geografiju. Malo će biti neobično, možda odsviramo par pesama koje su nastale pre toga. Budući da ste već decenijama na sceni, zanima me, kako gledate na neke vaše mlađe kolege koji su se skoro pojavili i na te neke nove muzičke pravce? Pa svako vreme ima svoju muziku, znači ja nekako mislim, što bi rekli, podržavam sve njih, nek budu uprni, a onda će malo na kvalitet neki da pobedi među njima. Mislim, to nešto što ja puno pratim, ali prosto drugačije su vremena i svako vreme ima tu svoju neku muziku. A da li možete da zamislite sebe da napravite neku pesmu ili da nastupite sa nekim od mlađih kolega ili koleginica? Pa ne znam, to bi moralo da bude baš nešto što se meni sviđa. Mislim, da napravim neku pesmu sad u tom nekom modernom sezonu, sigurno da ne bi znao. Mislim, ja to ne pratim. Ne pratim u toj meri da bi mogao sad da pravim pesme. I ne treba, mislim, ja pravim pesme onaki kakvi pravima, a i ovi klinci prave onako kako oni treba da prave u duhu sa vremenom i sa svima, tako da dao bi s njima snima, ne, možda bi se nekad i desilo da bude neka dobra ideja pa da se snima. Neobično da se vratite u dvoranu koja ima 1500 ljudi. Sa kakvim emocijama i zašto ste baš odlučili da to bude MT dvorana? Mislim, tako je vaš prvi koncert, ali zbog sve ne malo neobično. Pa jeste, ali to je, mislim, dobra dvorana, a i stvarno je lepo da koncert bude na istom mjestu. To je bio prvi koncert na Bajagi Instituciju kao grupe u Beogradu i mnogo mi je drago da nešto sad još u stovi gradu na Ranjicu. U Zagrebu nam je bio prvi koncert u Kulušić i sad taj Kulušić više ne postoji kao prostor koji je ušao u Kulušić. Isto mali prostor, ali eto razlika je što sam dozvao da se ti karte sad se zove MT dvorana, ali je ista dvorana u pitanju i to mi je došao. Pa to znači da gasite telefon zbog porodice i prijatelja i svi oni koji bi želeli da dobiju jednu kartu? Pa moram da kažem da smo ovde baš ograničeni s kartama i pošto imamo nameru da tokom leta napravimo jedan veliki koncert, evo ga zgodne prilike da zamolim da sve prijatelje i ljudi iz medija da ne traži karte za ovaj koncert, jer zaista je mali broj volao baš fanovi došli do karata, tako da neće biti da su karata ovo. Ali kad budemo radili ovaj veliki koncert, pa uvijek poželim zdravlja i inspiracije, moje inspiracije da je to ono što bih poželio. Pa publika može da očekuje
mi ćemo da sviramo u suštini samo album pozitivne geografije. To je traje relativno kratko, ali taj koncert za neki ideji kad se svirali prvi koncert, ne trebali više pesma. Možda lanciramo još par pesama koje sam ja radio za jednu žoru, koje su nastale pre geografije. Sigurno nećemo svirati ni jednu od ovih pesama koje sviramo inače koje su nastale kasnije, jer prosto bi teli da napravimo neku repliku koja je pita koliko je to sad. Kada imate beogradski koncert, da li imate neki ritual sa bendom gde ići pre, gde ići posle? Da li imate nešto što morate da uradite posle koncerta, ne ili morate? Pa moramo dobro da sviramo, to je neke rituale nemamo specijalne, jer mogli ste da čujete na ovoj pres konferenciji da Gane rekao da mi otprilike sviramo između 40-60 koncerata godišnje. I kad imate toliko puno koncerata i puno putovanja između, onda nemate puno vremena za neke rituale, tako da ništa, samo da smo dobro raspoloženi, koncentrisani i da se... Hoće li Bora biti tu 20. Ja ne znam, Bora nije bio na tom prvom koncertu. Mislim da bi Boru zvali možda za taj drugi koncert, a ovdje bi stvarno gledali da budu prilike oni ljudi koji su bili. Hvala vam, najlepše.